Dobroveče, ovo su vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Pružni prelaz Stara Pazova-Golubinci zatvoren je danas zbog radova na rekonstrukciji brze pruge Beograd-Budimpešta. Tragom informacije da je pružni prelaz zatvoren, kao što stoji obaveštenje na centru Stare Pazove, ekipa radio televizije Stara Pazova je bila na licu mesta. Saobraćaj se na prelazu prema Golubincima još uvek odvija, a prema nezvaničnim informacijama biće obustavljen od 20. januara, dakle od srede, zbog pripremnih radova na izgradnji nadvožnjaka. Nas niko ništa nije obavestio. Jednostavno, danas smo svi videli dole na centru stavljen znak gde piše da od sutra kreće radovi i tako dalje, ne može se pređe preko pruge. Nekim svojim kontaktima smo pokušali da dobijemo informaciju, ali niko nam ništa ne zna konkretno da kaže. Video sam tamo tablu kod suda da je postavljena i to je to. I koleginica me sad poslala da se informišem, pošto je ona iz Golubinaca, pa da vidi kako će moći da dođe na posao. Radio televizija Stara Pazova se pismeno obratila nadležnim institucijama i izvođačima, tražeći odgovor na pitanje u vezi alternativnog pravca i roka završetka radova i odmah po dobijanju istih informisaćemo javnost detaljnije o ovoj temi. Alternativni pravac je kroz Inđiju, a nezvanično radovi bi trebalo da budu završeni u narednih 6 meseci, a toliko će trajati i obustava saobraćaja. Gotovo 900 doza kineske vakcine Sinopharm stiglo je danas u Dom zdravlja u Staru Pazovu. Iz ove ustanove apeluju da se svi zainteresovani za njeno primanje prijave preko portala e-uprava ili putem broja telefona 0800-222-334. Vakcinisanje će biti organizovano u ambulantama u Staroj Pazovi, Novoj Pazovi i Starim Banovcima. U slučaju masovnog odziva na vakcinaciju, Dom zdravlja i štab za vanredne situacije opštine Stara Pazova uredit će prostor pazovačkih bazena sa opremom i ljudstvom kako bi se masovna imunizacija stanovništva obavila što efikasnije i u kratkom roku. Do sada su u lokalni dom zdravlja stigle određene doze vakcine Pfizer-BioNTech, kojima su vakcinisani štićenici doma za stare u Novim Banovcima, osoblje sve tri COVID ambulante, ali i jedan deo medicinskog osoblja u takozvanim zelenim zonama. Epidemiološka situacija u Staropazovačkoj opštini je sve bolja. Gužve pred COVID ambulantama su sve manje. Prema poslednjem preseku, za 24 sata registrovane su 22 osobe zaražene COVID-19, a trenutno je aktivno 317 slučajeva. Prema poslednjem preseku, u Srbiji je od posledica COVID-19 preminulo još 20 osoba, a zabeleženo je 1688 novih slučajeva zaraze. Testirano je preko 10.000 osoba, a na respiratorima se nalazi 171 osoba. Epidemiolog i član kriznog štaba Predrag Koni je rekao da sve mere ostaju na snazi do daljnjeg. Epidemiološka situacija se tretira kao više nepovoljna i nesigurna. Imamo novca za naredni paket pomoći, kaže predsjednica vlade Ana Brnabić i navodi da se na tome radi uz veliku podršku predsjednika Aleksandra Vučića. Priprema se novi paket podrške i penzionerima, građanima i privredi. Gledat ćemo kako to da uradimo na najbolji mogući način i da ponovo imamo najbolji ekonomski rast u Evropi. Mi smo ekonomski šampioni u 2020. godini u Evropi, rekla je Brnabić na TV Prva. Ona je rekla da u ovom trenutku ne može da govori o tome kakav je tačno novi paket pomoći na kome se trenutno radi. Srbijagas je potpuno neuređeno preduzeće koje ne radi dobro, a cilj ministarstva je da se uredi gasni sektor i da gasna preduzeća donose državi mnogo veći profit. Izjavila je danas ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović. Srbijagas, pored više od milijarde evra duga koje je država preuzela, uzima dodatno samo za proteklih godinu i po dana i više od 300 miliona evra kredita od banaka za tekuću likvidnost, ne samo za investicije. To nije uspešno preduzeće. Ne može biti uspešno preduzeće koje nije završilo planirane gasifikacije, a one koje je radilo nije radilo po realnim cenama, nego po 3 ili 5 puta višim, rekla je. S
Sutra ujutru ponegde magla, niska oblačnost i slab do umeren mraz. U toku dana promenljivo oblačno, suvo i osetno toplije uz otapanje snega. Vetar slab do umeren južnih smerova. Najniža temperatura od minus 9 do plus 1, a najviša od 4 do 10 stepeni. Bilo bi to sve u današnjim vestima. Hvala vam na pažnji.